trčim po dva štaka, levo, desno, levo, desno, levo, desno. Ja sam kao slon debela, znači stomak mi je ovako, 16 kg sam se ugojela, ne mogu da hodam normalno, hodam kao paja patak ovako, i bukvalno trčim po dva štaka. Ne mogu da izdržim više, zato što sam od 8 ujutru prethodnog dana i sve ovo se dešava, vi računajte, oko 6 uveče je ovo bilo, da ja već počinjem da se gubim, ono kao ide kontrakcija i ja već ne mogu se deći. Ćao devojke, odmah da kažem, ovaj video nije za muškarce, tako da ako ste muško, molim vas, izađite sa videa, zato što ovo ne želite da čujete. Ne radi se o muškarcima, radi se o ženskim temama, radi se o temama koje su verovatno gadljive za muškarce, tako da sklonite. Vidite u stvari u videu bez muškarca. Da nastavimo, devojke, danas ću pričati o svom porođaju. Mnogo vas je pitalo da pričamo o tome, zato što to bukvalno interesuje sve i starije i mlađe i devojke koje su trenutno trudne, i devojke koje su se porađale, i devojke koje planiraju trudnoću, tako da ja mislim da ovo sve žive zanima. Ja ću video o porođajima praviti, moram da napravim tri dela, zato što sam se tri puta porađala i svaki porođaj je bio drugačiji. Svaka trudnoća je bila priča za sebe. Ako budete želeli da vam pričam o trudnoćima, ostavite komentar pa ćemo i postavite najčešća pitanja da bih mogla da odgovorim u videu o trudnoći. Znači, krećemo porođaj. Pričat ću o porođaju sa Filipom. Filip je moj najstariji sin koji ima 5 godina. Pa da krenemo. Znači, to mi je prva trudnoća. Ja sam u prvoj trudnoći imala 22 godine. 23, ne znam. Znači, 22 ili 23. I ja bukvalno nisam znala ništa o tome. Ja sam, jedino što sam znala, znači imala sam jednu drugaricu iz osnovne škole koja se godinu i po dve godine pre toga porađala i ona to radila carskim rezom. I jedino što sam ja znala jeste da je carski rez vrh, da je to super, da ti ono bukvalno legneš da spavaš, probudiš se, beba ti je u naručju, sve super, sve savršeno. I meni je u glavi ostalo da tipa carski rez, to je vrh. Dođem ja u Rusiju i pričam sa svekarom, pričam sa sestrom mog muža koja se tad porodila, deti imala 2,5 godine. I ona meni kaže, ne, jesi ti normalna, ovdje se niko ne porađa carskim. Ja kažem, zašto? Tipa, ne, ovdje ti je carski ako je dete, ne daj Bože, leži naopako ili ako postoji neki problem da ti ne možeš da rodiš samo i ne znam ništa. I ja rekao, ne, ja ne želim sama da se porađam, nema šanse. Tipa, ne. Tipa, kao, ne, ne, mora tako i ona, i svekrva, i svi kao, ti ćeš prirodno. Ja onako stala, rekao, dobro, a mi počela da pričamo o tome kad sam bila negde u sedmom mesecu trudnoće, kad smo mi krenuli da pričamo o toj temi, pošto nisam ni želala da pričam o tome. Nisam imala potrebu dok mi nije bilo blizu. Rekao, dobro, tipa, ajde da vidimo šta, kako da se ja raspitam, da vidim kako drugarice, kako ginekolog kaže šta, kako. Kad ono, stvarno, niko mene nije zezao, tipa, prirodno se svi porađaju i ovde doktori izbjegavaju kod nas. Možeš da odeš u bolnicu, da se dogovoriš sa doktorom, da platiš i to ti je to. Ovde isto to postoje, ali mnogo ređe, ali stvarno mnogo ređe. I ovdje stvarno svi žele da se porode prirodno. Ja to nisam razumela zbog čega. I ja mislim da u Evropi i kod nas svi žele carskim rezom, ali niko ne razume da je prirodan porođaj nešto, sad ćete da se začete, ali najdivnije, nešto najbolje kroz šta jedna majka može da prođe. Jer vi to prolazite zajedno sa svojim detetom. Znači, htjela sam pričam o porođaju, ja počela da pričam, ne znam koliko će traje ovo video, ali nebitno. Hoću vam kažem da sam ja za prirodan porođaj. Ja kažem, zašto sam ja to zavolila, zašto sam se ja odlučila na prirodan porođaj? Zato što kroz sve to, kroz prolaženje, kroz kanale, pucanje vodenjaka, kroz sve to dete prolazi samo, bukvalno. I ono treba da se muči da prođe kroz sve te porođajne puteve i porođajne kanale da bi izašla napolje na svet, da se upozna sa vama, razumete? I ispada da se ono samo muči i njega sve to boli, samo se posle toga ono ne sjeća, naravno, ničega se ne sjeća, a mi se sjećamo. Ali je fora što kroz to prolazite zajedno i
dete koje ste vi nosili 9 meseci, koje ste stvarali, vi pravite neku vezu već na porođaju sa tim detetom, sa svojim detetom, razumete? Ja onako, kad sam to shvatila, kad su meni to objašnjavali i doktorke i ne znam nije šta, drugarice, ja rešila, dobro, da će ide tako. I čekam ja porođaj, čekam, meni je datum bio, rodio mi se Filip 26. aprila, meni je tipa due date bio 21. aprila. I ja rekao, dobro, to je tipa 40 nedelja, pošto ko zna za trudnoću, zna da je tipa 40 nedelja, to je due date, ali možete da se porodite da je svaki od 38. do 42. nedelje, 41. kraj 41. početak 42. tu već carski rezak, dete ne kreće samo. Ili se izaziva porođaj, pošto postoje i tablete za izazivanje porođaja, ovo, kapljenica, kako se to kaže na srpskom, infuzije za izazivanje porođaja i neki mnogo, mnogo prirodnih načina na koji to može da se, tipa može da se izazove. To je već druga priča, sad ću da, nije druga priča, sad ću da vam pričam šta sam ja sve to radila. I 21. aprila. 21. april dolazi. Ja naravno želim da se porodim ranije, jer sam se ugojila kao slon. Ja sam imala, ugojila sam se 16 kg sa Filipom, znači 16. Ja sam bila kao, znači stomak ovako. Ja nemam tu, ne mogu da nađem slike na Instagramu, sam imala nekome tagovo na nekoj staroj slici, ali nebitno. Ju, čekajte, to budem lepo. Znači, spava mi se, ne vidim ništa, ali sam rešila, počela da pričam. I ajde, znači moram da se razbudim. I dolazi 21. ništa se ne dešava. Ja bukvalno od 38. nedelje prirodni načini, prirodni načini da vi pokrenete porođaj prirodnim putem jesu, na primjer, da jedete ananas, da radite mnogo čučnjeva, da brišete podove, ali ne da idete na kolena pa da brišete, nego bukvalno stojite pa se savijete da bi stiskali bukvalno bebu na dole. Jedan od načina je, neću sad da pričam da budem kulturna, ali ko je prolazio kroz to zna o čemu pričam. Ne, to možete da naći na internetu, ali je biće kulturno, pošto me gledaju i mlađe devojke. Šta još? To, pa onda onaj drugi način za koji vam treba i vaš muž. Zato što nešto njegovo pomaže da se grlić materice otvori. Ajde, biće isto kulturno. To je ono nešto što je pomoglo vama da zatrudnite. Znači, vama će trebati isto to da bi razmekšalo grlić materice, eto, da budemo slikoviti. To, onda šta još čekajte? Da, dobro, znači, ja sam jedna stvar da muškarci ne gledaju i devojke koje nisu gadljive, ali trebate da popijete, na primjer, ja ne znam kako se to kaže na srpskom, ali neko ulje koje izaziva češće, ne znam kako to na srpskom da kažem, da češće idete u toalet, broj 2, tako da kažem, zato što onda vi, na primjer, iritirate svoja creva, ovo, ja kao kulturno pričam o ovim stvarima, ali kad budete bile, kad budete u drugom stanju i pred porođaj, znači radit ćete sve živo samo da to krene. Znači, bukvalno kad dođe to ta 40. nedelja, kada vi shvatite da ono neće još uvijek da se desi, kad ste vi debeli kao ne znam nijako, kada vas sve boli, kada ne možete da spavate, kada vas leđe ubijaju, znači radit ćete sve samo da to krene, razumete? I nećete razmišljati koliko će to da me boli, jao, nego će razmišljati izađi samo, izađi iz mene. Bukvalno je tako fora. I, znači, da bi se pokrenula creva, jer ćete onda, na primjer, ta creva će da nerviraju bebu, zato što će njemu da bude neudobno i on će on možda da hoće sam da izađe, da krene, razumete? Da, isto kaže da pomaže da mažete stomak i da pričate sa bebom. Tipa, ajde, mama hoće da te upozna, idemo. I ta fora. Znači, to su neki od prirodnih, hajde da kažemo, načina kako vi možete da podstaknete porođaj. Ja sam sve načine isprobala i sa Filipom apsolutno ni jedan nije uspao, ali ni jedan. Ja sam bukvalno 2 nedelje svežeo pokušao, čak sam, trčanje, to sam ja bukvalno 3 dana, znači mama mi je bila tu, mi izađemo ispred dvorišta, mama ovaj cigaru puše, a ja trčim po dvorište, oko levo, desno. Ja sam kao slon debela, znači stomak mi ovako, 16 kg sam se ugojela, ne mogu da hodam normalno, hodam kao paja patak ovako, bukvalno trčim po dvorište oko, znači, ja ne znam ko me neko gledao kroz prozor, ono je bilo katastrofa za gledati. A
ali bukvalno radite sve. Ili uzmete, ne znam, čučnje i pa skakanje po stepenicama, ali morate se držati za gilander da ne padnete, zato što vam je stomak ovoliki i bukvalno možete da tresnete napred. Sve živo sam radila, ništa nije pomagalo. I dok sam, znači, pričam 10 minuta i još nisam stigla do porođaja. Bože me sačuva, ovo će bude dug video, moram da skratim, idemo brže. I, znači, ništa se ne dešava, ja ludim, znači, bukvalno Nada je otišla. Ja još 5 dana, to jest 4 dana, slušajte sad, ja sam se sa Filipom porađala bukvalno 30, to jest porađala od momenta kontrakcije, to jest shvatki kontrakcija, od momenta kontrakcije do momenta kada se on rodio, i interval je bio 38 sati. Ja sam se porađala bukvalno 38 sati, jel vi razumete? 38 sati, skoro 2 dana. Ja se ne zezam, znači, kunem vam se, jer nije da plašim nekog. Sa Gošom sam se porodila za 2 sata, da vi razumete. Za 2 sata. Znači, 2,5, ajde. Od kontrakcija do porođaja 2,5. Sa Filipom 38. Kontrakcije su trajale 38 sati, ja sam htjela da umrem. Još uvijek mu to nabijem na nos. Filipe, znaš koliko sam se porađala. Nerealno. Znači, htjela sam da poludim, ajde, spavamo, ja i muž, 7:30 ujutru. Mene stomak kreće da boli, onako ležim, sva sklupčana, sva debela, neću da ustanem, ništa mi se ne dešava. Rekao, ma nema šanse, to lažne su kontrakcije, pošto se dešava da imate i lažne kontrakcije. To, ja ne znam da me čujete jer pričam tiho, ali valjda me čujete. Znači, ti lažne kontrakcije, ja sam ih imala tipa mjesec dana do mjesec i po do porađaja. Ja rekao, možda su lažne. Uključim, imala sam aplikaciju na telefonu. Ja uključim, gledam učestalost kontrakcije, moj izgleda kao da nisu lažne. Počinje me boli i boli i boli. Kontrakcije bukvalno na koliko su bile, da su na 7, na 8 minuta, tako nešto. Pa 7 minuta, pa 7 minuta, pa 5 minuta, pa onda 15. Znači nije skroz često, ali su bile bolne. I ništa, ja rekla mužu, levo desno, njegovi došli, to je bilo 7:30, njegovi oko 10 ujutru došli. Mi zovemo u bolnicu, babica kaže kad budu kontrakcije na 5-6 minuta, dolazite u bolnicu. Mi kažemo dobro. Kod mene kontrakcije, znači od 10 do 2, bukvalno na 15 minuta, na 15 minuta, znači u sat vremena, koliko to ispada, 4, malo jače, onda nije bilo na 15, na 12 lupom po 5-6 kontrakcija. Nekad je ti češće. I on rekao, dobro, ništa, mi krenuli oko 6 popodne, i ja osjećam se da je bila kiša, je pljuštala, krenuli mi u bolnicu, otišli, oni mene provere, kao, pa ne, nisi ti još gotovo, tipa, provere koliko sam otvoren, tipa 2 prsta. A da bi se prodili, trebate biti 8 ili 10 prsta otvoren, tako nešto. Ja kažem, molim, kaže, ne, ne, ja kažem, pa mene bolila, ja sam kao, ajde, ti ćeš, sad ćemo ti damo za smirenje, tipa, ne za smirenje, ne znam još, za puštanje, nešto, tipa da legneš, neće to još možda se otvoriš. Ja kažem, pa dajte mi onda za otvaranje. Ja kažem, meni je termin prošao pre 4 dana, to je bio 25. 25. septembar. Bože, april. 25. april. Da. Kad mi rođen Filipče. 25. april. Uveče. I ništa, oko 8, mene smesta u sobu, kao, ajde ti da prenoćiš, pa ćemo ujutru da vidim. Ja kažem, jeste vi normalni, kako ću ja sa kontrakcijama da spavam? Ona kaže, pa ne možeš ti, pa idu ti na 15 minuta, pa idu na 10 minuta, nisu stalne, nisu učestale. To je tako, kao prvi put se porađaš, tako da će to morati tako da ide. Tipa, to tako ide, to ti je to. Ja kažem, dobro, ništa, odemo mi u sobu, bukvalno 2-3 sata, ja gledam da ako hoće nešto drugačije, kaže, ako bude drugačije, pozovi, mi ćemo, budemo tu da vidimo. Ništa se ne dešava, ništa se ne menja, meni dali neke tabletice da popijem, da zaspim. Ja kao polu zaspala, ali budim se normalno, bukvalno sam spavala 2 sata, budim se, jer me boli. U 6 ujutru mene vode, mislim, bukvalno da spavala sam 2 sata, još se njegovi roditelji, muža roditelji došli, u 6 ujutru da vidiš šta se dešava, mi proverili tipa 4 prsta, pošto sve to dešava toku noći, ono, boli, ali mi je bilo manje bolno nego preko dana. Jer su mi dali vjerojatno ovu tabletu, pa ne znam šta je to bilo, pa me opustilo ili ne znam ja šta. I kao, dobro, oni 4 prsta proverili, tipa da, ajde za 2 sata idemo u salu za porođaj. Ja kažem, dobro, mi otišli u salu za porođaj. Ništa, ja legla, počela gledam neki film, mene kontrakcije idu, ja već navikla da mene to boli. Tipa, navikla sam, okej. Okay. I oni kao, ajde da ti damo
infuziju za otvaranje, za brže otvaranje. Ja kažem, pa ajde. Meni to dali oko 12. Kad je mene oko 1 to počelo da boli, ja da umrem. Znači ja onako ne mogu da, da skakala sam na onoj lopti, pošto imali smo onu loptu, znate devojke koje su se porađale, na čemu se skače. Ja i to i ovo i masaž, znači da umrem i diši i ovako i onako i ovako i onako. Vodenje kad ne puca, ništa. Bukvalno otvaranje 4,5-5 prsta. Ja kažem kako 4,5-5, bukvalno prošlo 3-4 sata od tog davanja, meni kontrakcije katastrofa boli, onda se ništa ne dešava. Tipa, ajde ti nešto da jedeš, pošto ja ništa nisam jela. Jede, oni mi donesu, ja tipa, između kontrakcije ja jedem. I bukvalno su kontrakcije bile na 5, na 4, na 5 minuta. Ali me boli, ja, znači, bukvalno meni kontrakcija, mene, ja sam sa svekrom sam bila u sobi sa mamom kad sam se porađala. I bukvalno meni ovako masiraju leđa, pošto mi to mnogo boli. Ja već oko 6, ja već nemam snage. Ja već padam u nesvest, bukvalno ne mogu, bukvalno ide kontrakcija. I ja ono kao, diši i bukvalno, da, sećam se, evo sad sam se setila. Ide mi, u jednom trenutku mi je bilo minut pauza, minut i po kontrakcije. Vi razumete šta je to? Znači minut pauza, tipa odmaram, minut i po ide kontrakcija, ja da umrem. Ja bukvalno ne mogu da izdržim više, zato što sam od 8 ujutru prethodnog dana i sve ovo se dešava, vi računajte, oko 6 uveče je ovo bilo, da ja već počinjem da se gubim, ono kao ide kontrakcija, ja već ne mogu da se derem, ne mogu da, mislim nisam se drala, ne mogu da dišem kako treba, pošto su nam pokazivale vežbanje i sve to, i ne mogu da dišem, i ne mogu ovo, i ne mogu ono, i ja ono kao gubim se, i oni vide, i oba babica kaže, ili ćemo, tipa zove doktore, još jednog tipa, ili ćemo na carski da je vodimo, ili joj dajemo epidural da joj malo smanji bolove, pošto epidural ne može da deluje, kad sam već otvorena 5,5-6 prsta, ne može da deluje, zato što je već pred porođaj, i do kraja neće da deluje, ali će malo da mi pomogne. Ili ćemo na carski, jer kaže, ona se gubi se, ona svestit će se, nema energije, neću moći da guram dete, neće, znači ispašće, ne daj Bože to što razumete, nešto najgore, zato što ja nemam više snagi jer se 2 dana porađam. I došli doktor i meni epidural, ja se već i ne sećam, ja sam se plašila jer isto epidural kad se daje, isto mora doktor da bude, anestezijolog mora da bude jako upućen u to, zato što može da se desi, ne daj Bože da ostanete nepokretni, da pogodi nerv koji ne bi trebalo ili da poludite ili ne znam ja šta. Dešavali su, bilo je raznih situacija, ne daj Bože, pupupu. Zato ja s epiduralom imala sam ga samo sa Filipom zbog te situacije u kojoj sam se našla. Jer više ni, bukvalno ili carski ili to, zato što, ne daj Bože, mogla sam da izgubim dete u smislu da se, ne daj Bože, nešto desi, da doktorka nije reagovala na vreme jer ja već nisam imala snage. I bukvalno meni daju to i ja počnem malo da se povraćam posle pola sata, malo manje, da se, ne da povraćam, nego da se povraćam ja. Sile, snaga, oni me brzo hrane, da ja jedem, da se unormalim malo više. Ide kontrakcija, ali bukvalno mi je kao na početku, tipa juče. Znači tako, 25. kad je krenulo, kad mi je bilo bolnije, bukvalno su takve kontrakcije. Do onoga kad su oni meni dali ono za izazivanje porođaja, zato što je meni ove kontrakcije koje su jako bolele su od toga počele. I ja posle saznam da kada to daju, da on kreće veštački da se izazivaju kontrakcije tipa i to više boli. I ja i ništa, ja, ono meni kaže, evo sve je okay, otvorili, znači oko 6 su mi dali epidural i oko pola 9 sam počela, sam se skroz otvorila, pukao mi je vodenjak i krenuli su porodi. I ništa, tu je bukvalno, kad se otvorite, hvala Bogu sve to, znači imate osjećaj kada vam se ide u WC na broj 2 i ona vam objašnjava sad diši, sad guraj, sad diši, sad guraj, sad ne guraj, pošto nekad dete samo onako kreće da izlazi. Najgore je kad kreće glavica i ramena, ostalo posle samo se izbaci i to je to. Presekli su pupčanu vrpcu, rodio mi se Filip, bio je 3 kg 650 g i 56 ili 57 cm dug. Imao je mnogo kose i bio je crn i bio je ceo dlakav, a stvarno sad ima mnogo jaku kosu i on mi je smeđ, kao da se kaže Rus. Rusa boja je smeđe, zlatnu kosu ima i mnogo je lep. I njega čujete uvek, hoće da se snima. I to je to. Tako je došao na svet moj Filip u 10 sati uveče. Duša moja.
To je to. I da, sećam se kad sam se porodila, kad su javili mužu, muž prvo što je pitao je li je muško? Njegov mama kaže, jeste, Kiril, muško je. On kaže, jesi videla? Kaže, videla sam, muško je. I to je bilo to, pošto moj muž samo mušku decu hoće. Ja sam mu poklonila trojicu. I to je to. Nadam se da vam se svidjelo. Evo 20 minuta pričam, a sada je 3 sata verovatno. Nadam se da se nešto čuje i bukvalno sam pokušala da vam prenesem celo iskustvo, čega sam mogla da se setim. To mi je bio najteži porođaj, samo to hoću da vam kažem. Kao prvo, kao drugo, hoću da vam kažem, porađajte se prirodno, zato što kada se porodite, bukvalno posle 2 sata možete da ustanete iz kreveta. Ko radi carskim rezom porođaj, a on ne može ni da podigne dete, ne može ni u toalet da ode, ne može ništa da uradi, mora stalno neko da mu pomože i posle ga 2 ili 3 nedelje boli stomak i carski rez. Ovde, bukvalno sledećeg dana, vi možete sve da radite. Ja kad sam se porodila sa Gošom i sa Lavom, ja sa Lavom bukvalno sam posle 2 sata ustala, otišla na terasu i sunčala se, pošto sam se 30. augusta sa Lavom porodila. To ću da vam pričam u nekim od sledećih videa i bit će veseli videi. Ovo mi je stvarno najteži porođaj i to je zato što sam se prvi put porađala. I ne mora da znači da će svako od vas biti tako, zato što se, na primjer, sestra mog muža porodila prvi put. Prvi put se porodila za 2 sata, sat i po ili 2. I to ne mora da znači, znači ja bukvalno, da, i postoje posle toga, znači nemojte da se plašite, prirodan porođaj, sve će da se rastegne ili ne znam ja šta, postoje Kegelove vežbe, koje, evo sad trenutno radim. Kegelove vežbe, možete da ukucate, da proverite, sve dole su mišići i kada ste mlade i kada se mlađe porađate, sve se to brzo vrati u normalno i sve to super i sve to normalno, tako da nemojte da se plašite, sve, uvek, kako je bilo, po prirodi su sve devojke različite i sve se to vrati u normalu, prvobitno stanje, to su mišići, razumete, tako da samo radite vežbice i to je to. Bukvalno, sve savršeno, sve super, rađamo, porađamo se i uživamo u životu. Ljubim vas, ćao!